Dobar dan, moje ime je Tanja Živković i ja se bavim network marketingom, mogu reći jedno 3 godine. U početku mi je network marketing bio samo hobi, iako sam mislila da se time bavim. Ali kada nečim zaista počnete da se bavite, onda zaista kreću i rezultati. U skladu sa tim, želim da sa vama podelim jednu tehniku, odnosno jedan izazov koji ću ja lično raditi, a voljela bih ako biste se možda i vi tome pridružili. E sad, u čemu je poenta? Poenta je, znači, ja ne izazivam ja vas, nego vi izazivate sebe u ovom izazovu. Izazov se zove Go for No. Dakle, idite za ne. To je jedna veoma, meni se činilo, čudna tehnika. Kako to može biti tehnika uspeha ići za neovima? Ali i te kako može. O čemu se radi? Poenta je da se poveća rating, odnosno da što više dobijete odgovor ne. Samim tim ćete doći i do onih odgovora koje zapravo želite, a to je da. I kažu da je jedna ovo od najuspešnijih tehnika dolaska do uspeha. Dakle, tehnika neuspeha kao tehnika dolaska do uspeha. Zvuči sasvim ludo, ali hajde da probamo, ja sam spremna. O čemu se radi? Radi se o jednom programu koji je dizajniran bukvalno za ljude koji se bave mrežnim marketingom, a možda može biti primenjeno i u drugim delatnostima, ne znam, možete pokušati. A poenta programa je o čemu, da dođete do što većeg broja odgovora ne, kako bi se povećao broj odgovora da. Kako to funkcioniše? To je jedan program od 8 koraka. Veoma jednostavnih, ali mnoge stvari su jednostavne onako kad ih čitate i kada slušate o njima. A kada treba primeniti i još kada treba istrajati, onda i nije tako jednostavno. Ali ja mislim da nekako zajedno možemo jedni druge sebe motivisati i podsticati da istrajemo u tom izazovu. A na kraju vidjet ćemo, rezultati će već reći da li je tehnika prava. Pa hajde da se igramo na neki način. A samim tim i da idemo ka našim rezultatima i ka našim snovima. Evo o čemu se radi. Prvi korak ovog Go for No challenge-a koji traje 30 dana je sledeći. Prvo trebate definisati šta je to za vas neuspeh. Mnogo je bitno kako vi definišete neuspeh. Dakle, ako imate pozitivan stav prema neuspehu, prema odbijanju, ako ga ne shvatate kao smak sveta, kao tragediju, vama će ovaj izazov biti lakši. Ali ako izazov doživljavate kao nešto strašno, kao nešto što treba izbjegavati, Boga mi, bit će čupav ovaj izazov za vas, ako se uopšte usvodite da ga radite. Ali dakle, kao i kod svega, uvek prvo treba krenuti od definicije. Dakle, uzmete papir i napišite šta je to za vas neuspeh. Samim tim ćete videti kakav je vaš stav prema tome i možete menjati vaš stav, što je jako dobra stvar. Dakle, stavovi su promenjive kategorije, nije nešto što je doživotno dato i to je, moramo sa tim da umremo. Ne, naprotiv, možemo ih menjati u cilju našeg razvoja i rasta. Druga stavka, odnosno drugi korak ovog izazova je naći neki mehanizam kako ćemo meriti broj onih ne odgovora koje smo dobile. Da li će to biti zrnca pasulja koje ćete imati kod sebe, da li će to biti neki kamenčić ili jednostavno neka aplikacija u mobilnom telefonu, to prepuštam vama. Dakle, odlučite koji je vama mehanizam najbolji i koji će vas onako još više motivisati. Cilj brojanja ovih odgovora ne koje ćete dobiti je taj da vidite svoj napredak, dakle da možete da beležite kako vi napredujete na tom svom putu. A drugi cilj ovog mehanizma za brojanje ovih odgovora ne je taj što i sam mehanizam kad vidite ta zrnca pasulja ili tu aplikaciju ili šta god već budete koristili, podsjećat će vas stalno na taj izazov i onda nećete onako moći da ga izbegnete, osim ako to zaista ne želite. To je treći korak ovog, odnosno drugi korak. Treći korak bi bio da se fokusirate na količinu. Mi smo često fokusirani na to kada nam neko kaže ne, na kvalitet tog ne, odnosno način na koji nas je neko odbio. Ne, zapravo treba se fokusirati na što veći broj, znači na kvantitet neova. Time ćemo, ne ovako mogu tako da kažem, time ćemo brže doći i do onih jes. Dakle, fokusiranje na ne.
na količinu ne. Šta je još veoma bitno? Četvrti korak je veoma isto bitan, a glasi brzo mislite. U čemu se radi? Vreme nam je ograničeno. Kada nešto trebamo platiti novcem, to je, mogu reći, uglavnom lako. Odete u banku, podignete koliko je novca potrebno, ali kada nešto trebate platiti vremenom, veoma je bitno da imate vremensku strategiju. Jer je to neophodno, pogotovo kod ovog izazova. Jer je neophodno da vreme koje ste provodili, u neko vreme ćete morati da preusmerite u svojoj akciji, u kojoj idete za vaše ne. Dakle, možda vreme koje provodite gledajući televiziju ili možda vreme koje provodite u nekim papirologijama ili neko vreme koje ste provodili, ne znam, rešavajući ukrštene reči ili šta god, neko vreme koje nije produktivno, a koje ste do sada imali. Dakle, morate usmeriti svoje vreme u te konkretne stvari. Znači, vremenski menadžment je veoma, veoma bitan za ovaj izazov. I smatrajte ovo kao neka vrsta taktika rudnika zlata. O čemu se radi? Što brže kopate prljavštinu, odnosno što brže otklanjate one ne, vi ćete brže doći do rudnika zlata, odnosno do vašeg da. To je cela poenta cela ove strategije. Dakle, rudnik zlata vam je veoma blizu, samo treba što brže da kopate i što pametnije. Dakle, sledeći korak, peti korak, ja sam ovdje zapisala da ne bih nešto ispustila, je taj da moraju da se postavljaju ciljevi svake nedelje. To ne znači dakle da vi kad krenete odmah postavite cilj u narednih 10 dana, treba da imam 145 ne. Ne. Prvih nedelju dana trebate raditi da dobijete što više ne. Onda zatim zabeležite, to vi ste sve vrijeme i onako brojali koliko ne ste dobili. Zatim kada ste to zabeležili, onda vam to služi kao polazna osnova za sljedeću nedjelju. I samim tim postavljate veći cilj. Ako ste ove nedjelje dobili 50 ili 100, sljedeće nedjelje postavite da taj cilj bude veći. I tako do kraja izazova. Znači svake nedjelje postavljamo cilj za sljedeću nedjelju koliko ćemo ne dobiti. I potrudite se da ne vršite upoređivanja i da ne analizirate rezultate pre kraja izazova. Možda će vam to biti teško, ali sačekajte, strpite se i vidjet ćete. Rezultati će biti neverovatni. Jedan od najbitnijih koraka koji često mi zapravo nikada i ne uradimo je to da počnemo. Znate ono, svi se u početku oduševimo, ovo nam zvuči fenomenalno i od toga ništa ne bude. Poenta je početi. Dakle, još danas, ne sutra, ne preko sutra, ne od ponedeljka, iako evo, na primjer, danas ponedeljak kada ovaj video snimam, ali sve o svemu treba početi još odmah, ne odlagati. Možda neće biti tako lako u početku, ali vremenom kada nam to postane rutina, zamislite za mjesec dana koliko će se samo naši rezultati poboljšati. O čemu se radi? Mi znači imamo dve vrste života. Jedan je fizički, jedan je emocionalni. I mi često da bi zaštitili taj fizički život, mi često emocionalni život nemamo. Tako reći, stalno se trudimo, ne znam, nekako je to u ljudskoj prirodi, da izbjegava rizik. A samim izbjegavanjem rizika mi zapravo živimo jedan neispunjen, neostvaren i nekako djelimično živimo život. A sva poenta jeste u riziku. Kada kažem rizik, ne mislim da skačete iz aviona, mada neki to čine, ne mislim na penjanje po planine, mada neke i to čini da se osjećaju živima, nego jedan od najvećih rizika je da se suočite sa rizikom od neuspjeha. Ali kada krenete da se suočavate sa tim rizikom, krenete i da živite jako bolje i krenete da radite neke neverovatne stvari. Pa vidjet ćete, u toku ovog izazova ćete imati prilike to da činite. Šta je isto jako bitno? Kada se bude završio ovaj izazov, neophodno je dakle da na kraju isteka 30. dana izvršite analizu. Dakle, sve sednete, popišete i vidite koliko ste zapravo dobili ne, koliko ste dobili da i koliki ste zapravo uspjeh ostvarili. Bićete zaprepašteni. Bićemo zaprepašteni. Vjerujem da ćemo zajedno svjedočiti nevjerovatnim rezultatima. Pa
Hajde da krenemo. Isto šta bih voljela. Kada budete završili ovaj izazov, a možete i za vreme trajanja izazova, slobodno komentarišite ispod ovog videa, ostavljajte vaše utiske, vaše komentare, delite ga i voljela bih da čujem vaš feedback, povratne informacije. Možete mi ih slati i na mail živković.tanja@gmail.com, možete i u poruci na profilu, kako god vama odgovara. Ja vam želim puno uspeha u ovom izazovu, verujem da će biti zanimljivo. Budite istrajni, to je veoma bitno i počnite još danas. I nadam se da ćemo se svi pohvaliti sa svojim rezultatima kada se izazov bude završio. Puno pozdrava, pratite dalje!